Ja sam Beba Dragić. Ako bi trebalo da se predstavim, na prvom mestu sam čovek. Ili se bar trudim to da budem. Trudim se da činim onako kako je najbolje za one oko mene i za mene samu. Što se profesionalnog dela života tiče, nekih 20-ak godina sam u medijima. Nisam baš toliko stara, ali eto, prosto dosta profesionalnog iskustva je iza mene. Radila sam u raznim medijima, što štampanim, što elektronskim. Bila voditelj, novinar, urednik, a trenutno sam vlasnik PR agencije Woman Power Communication. Radim kao konsultant za marketing i komunikacije Joana Medi Group klinici za estetsku neoperativnu medicinu. Radim PR za jednu božanstvenu dizajnerku koja uskoro izlazi sa svojom kolekcijom Senku Milijaš. I radim kao menadžer korporativne komunikacije za medijsku kuću Ringier Axel Springer. Zašto sam ja ovde sa vama? Zato što se prvi put za 20 godina svoje medijske karijere nalazim u jednoj vrlo neobičnoj situaciji. Ja sam naime voditelj, a gost kod jedne posebne žene koja je na mene od samog starta ostavila jako, jako snažan utisak i nekako me uvek put navodio na nju. Nismo se poznavale lično, ali kroz mnogobrojne moje prijatelje i poznanike sam dobijala razne lepe reči na račun njenog rada i njene ličnosti. U pitanju je moja gošća, a ujedno i voditeljka, Sandra Drinčić, vrhunski ekspert u oblasti Feng Shui-a, koju ću ja pokušati da ispitam sve ono što mene kao prosto jednog početnika, jednog amatera zanima i krenuti od nekog svog ličnog afiniteta, a verujem da će to i vama značiti. Zdravo, Sandra! Zato si čudo. Znači, moram da objasnim. Znači, ne dogovaramo se ništa. Znači, svako od mojih prijatelja i od voditelja ove ekskluzive bukvalno dođe u ovaj naš dizajn studio, imamo minut jedan i kažemo krećemo, snimamo, razgovaramo. Bitno je da vam u početku vi kažete ko ste i to je to. Ali zato je Beba Dragić, Beba Dragić, kao što ste mogli da čujete, znači divota jedna, divota sarađivati, razgovarati, pričati. I super su mi ovakve stvari da se u stvari ništa ne dogovaramo. Potpuno spontane. Stvarno hvala na, i na dolazku i na svemu, iz prostog razloga što ja moram da budem jedinstvena. Ti jesi jedinstvena, kao što rekao, ovo je dakle prvi put u životu, a nije da nemam dosta medijskog iskustva, da se nalazim u jednoj vrlo neobičnoj situaciji. Dakle, nikada niko nije pravio svoj lični sadržaj, content, a da je pritom dao mogućnost novinaru ili voditelju da bude ujedno i domaćin, a i gost. Hvala ti na tome. I moram da ti kažem, i svima da kažem, da se apsolutno ništa nismo dogovarale za ovo, da kažem, gostovanje ili ovaj intervju. I da sam bukvalno preplivala 7 gora i 7 mora, s obzirom na to da je bio takav neviđeni pljusak, ali me zaista ništa ne bi sprečilo da ispoštujem naš dogovor, jer stvarno nisam tip osobe koji hvali tamo gde nema mesta za hvalu i koji ne misli, odnosno ne govori ono što istinski ne misli. Čak sam kritikovana što govorim i previše ono što mislim, a o gospođi s moje leve strane mislim zaista sve najlepše, toliko da se nekako i ne usuđujem, imam strah da krenem u realizaciju čišćenja mog životnog prostora. Kada smo u čišćenju prostora, pre nego što sam krenula i pre nego što me uhvatio pljusak, ja sam oprala kola. Da li to nešto znači? Da li se automobil može svrstati pod svoj lični prostor koji energetski ili kako god čistimo i uređujemo. Ona mora da ima stvarno pitanja koje niko nema, nevjerovatno. Iz prakse, ali istinski iz prakse, svaka devojka koja je u dobrom poslu, koja je možda i bankarka, koja je možda ekonomista i tako dalje, koja ima svoj auto, koja nije udata ili ne može se ostvariti u ljubavi, ili koje samo mama, tata pridipuju, ima neuredan auto. Hvala ti. Ali nevjerovatno, ali ne, pričam bukvalno kaseta sa strane, flašice vode, ne znam, posle treninga, pa trčale, pa papiri iz firme i tako dalje. Cipele, agende, papiri, šminka. Čutiš, mi to o sebi da govoriš. Ali tako je. Ali stvarno, rekli smo, bit ćemo iskreni. Automobil predstavlja slobodu osobe, slobodu njenog kretanja, slobodu tog nekog lagodnog života i tog nekog zadovoljstva, a
Pa, realno u životu ne sme nikad ništa da bude neuredno. Ja verujem da su te svi uvek pitali za svoj lični prostor, stambeni prostor i poslovni prostor. Evo, meni je baš zanimljivo da, na primjer, možda kažemo nešto o automobilima za one koje voze. Eto, ja sam imala otpor da vozim 18 godina. Moguće je da sam samo i sebi uskraćivala tu mogućnost slobode i počela sam da vozim u svojim poznim 30-im. Sve onako kako kažeš, apsolutno. Kako se to da ispraviti? Da li postoje neki mehanizmi za ispravljanje? Moramo budemo uredni u svemu. Pa i u tome. Katastrofa je stvarno ako je neuredan auto, ako je neuredan ulazni deo u kuću, ako je neuredno nešto na poslu. Mi smo imali situacije na terenu mnogo puta u Srbiji ovih 11 godina koliko smo tu. Ja pričam nikad za sebe, jer ipak ja imam svoj tim uvek sa sobom koji nije vizualno prikazan. Odbili smo mnoge firme da radimo na mnoge terene. To kad ste malo spomenuli, smo sada cipele zajedno. Mi smo došli jedne godine u jednu ozbiljnu firmu gde smo trebali da radimo projekat. Ja sam pitala šta radi cipela ispod stola vlasnice firme. Ona kaže, ja stoji tu jer ne mogu nađem drugu. Ja to nisam mogla da radim. Ali ja treba da jurim cipele ili da čistim papire ili kante ili tako dalje. Ajde, nije problem ni to. Svi smo mi žene i svi smo mi i domaćice i majke i tako dalje. Ali takve stvari ne idu. Znači, mora da je najčistije, mora da bude sređeno. Zato se uvek jednom u 2-3 meseca, kažem, imate podrum, ali sve nam je sređeno. Izvucite, očistite, presložite. Podrum su nerešena pitanja prošlosti. Neuredan podrum drži, čuva neku porodičnu tajnu. A šta ćemo sa onim ženama koje su prezauzete da rade, da čiste, ne vole da čiste, imaju otpor ka čišćenju i koje, na primjer, plaćaju žene da im to obavljaju? Da li se i to računa u čišćenje prostora? To sve poštujem. Šta ne poštujem u takvim situacijama? Pričamo o luksuznim nekretninama, o veoma zaposlenim ženama. Znači, ne dozvoljavam da ta luksuzna kuhinja i da imaju svi tu posluge, kao što su mnogi moji klijenti i imaju i dan danas i to je okej, mora jednom nedeljno majka nešto da skuva i da pripremi. Makar nedeljni ručak kada su se nauku. Makar bila svetska manekenka, makar bila na svim naslovnim stranama. Ona mora. Ta konekcija, to su neki moji zahtjevi na terenu. Strašno se ljudi iznenade kada ja dođem, gde god da dođe, mene ne interesuje da li je to stan od 30 kvadrata, da li je to nekretnina od 3000 kvadrata, ja se isto ponašam. Jer mi često kažu, aj, mnogo si surova i mnogo si direktna, jer kako to tako? Zato što ne možete da cenite ljude po tome. Ali ja isto kažem, i za ovu kuhinju, i za ovu kuhinju, i za ovu porodicu, i za ovu porodicu, svi moramo mi koji smo profesionalni stručnici se bavimo psihološkim profilima tih ličnosti, jer ne može samo prostor. To je samo 30% ili 35% jednog dela života. A ukoliko neko živi sam, da li se isto to odnosi na lično pripremanje obroka, bar jednom nedeljno za sebe samog, ili prosto nema veze? Ako pričamo samo o tom aspektu ili o tom delu prostora unutar nekretnine, kuhinja kao kuhinja predstavlja zdravlje. Treba da se koristi. Nije dobro ako se ne koristi. Znači, postoji mogućnost da taj deo života ne funkcioniše kako treba. A tu su i prihodi. Ono što bi meni nekako bilo kao lepa paralela je da postoje, dakle, medicinski stručnjaci, postoji alternativna medicina, a ti si nekako doktor za prostor. Da li to može tako da se kaže? Da, lekar za prostor. Da, ti kroz... jedne godine neko, ne znam gde sam dala sam neki intervju, bio je naslov doktorka za prostor. Da. Lekarka za prostor, jer neko... zapravo ti, ako sam dobro razumela, a sve nešto odlažem, možda da, da ne bih rešila te svoje probleme, da konačno uđemo u proces čišćenja mog prostora. Dakle, da li si ti u stvari neko ko dijagnostikuje i ko da terapiju? To je lekar, zar ne? Da li on bio zvanično diplomirani lekar medicine, odnosno doktor medicine, ili prosto se bavio nekom drugom holističkom naukom, ti to definitivno jesi. Kako ti dijagnostikuješ to, taj prostor? Da li svaka prostorija ima neku konekciju sa određenim delom tela, ako sada pričamo, na primjer, o zdravlju? Da. Trebalo mi je, kada sam... ma i pre nego što sam diplomirala u klostersu za feng shui stručnjaka, nakon toga, već znaju i slušalci, gledalci, pratioci moji, da sam diplomirala za terapeuta alternativne medicine.
I od mladih dana meni je medicina bila ljubav i pogotovo dijagnostika. Zato što sam jedno vreme bila na maksofacijalnoj hirurgiji, jednostavno to sam ja, to je taj moj temperament. I, i ta grana medicina me strašno zanimala. Ali, što se tiče Feng Shui-a, pa sigurno sam jedno 5 godina intenzivnog rada u par država Evrope potrošila da bih došla do vrhunske dijagnostike. Suprug i ja smo promenili 15 nekretnina. Čak sam radila analize, znači unazad svih tih nekretnina sa svim kompasnim direkcijama, sa svim pozicijama itd. ubacivala telo u prostor. Radila od svih mojih tada članova familije, prijatelja i mogu reći klijenata, ali nisam tih 5 godina nikada naplatila ni jedan moj rad. Da bih došla do ličnog zadovoljstva u ovom mom poslu i do uspeha, morala sam da postanem vrhunski dijagnostičar. I zapravo kroz sopstveno iskustvo da gradiš i znanje, je li tako? Morala sam da pronađem, i sad je prednost u tome, da pronađem to šta mogu da sprečim. Da vidim da može da bude negativno. Uzalud najluksuznija vila, ako ispod imamo bazen. Iznad tog luksuznog bazena vertikala spavaće sobe ili spavaćih soba. Ko god spava iznad te vode, nakon 5., 6., 7. godine boravka u tom prostoru, može da očekuje hronične zdravstvene probleme. U zavisnosti koji je njegov lični kuo broj, koji je njegov numerološki sklop, kako je aura osetljiva, u kom delu organizma i na koji način osoba živi. Da li ne spava do 4 ujutru, da li izlazi, da li se zdravo hrani, da li trenira. Znači, sve moramo da uzmemo u obzir, analizu svega da uradimo i tek na kraju da izgovorimo. Kada izgovorimo dijagnostiku, iza toga moramo da stojimo sa vrhunskim korektivnim merama kako ćemo mi da sprečimo ili da izlečimo zatečeno stanje. Da, zapravo, kao i u ostalim oblastima, prevencija je izuzetno važna. Da. To je upravo bilo i moje sledeće pitanje. Da li zapravo astrologija ima direktne veze sa Feng Shui-em? U smislu, da li se tu uzimaju u obzir astrološki znaci zapadnjački ili kineski? Ne znam da li si nekada pričala o tome, ali, na primjer, zanimljivo mi je da znam, eto, za lava šta je interesantno, za ovna, prosto hipotetički, ne morate znaci da budu. Na sajtu fengshuitajne.com mnoge tekstove, a ima jedan tekst gde na osnovu astroloških profila ličnosti imamo uređenje prostora. Uh-huh. Ko šta voli, šta kome odgovara, po Feng Shui sistemu uređenja enterijera. Znači, nije svaki oblik, nije svaki dizajn i nije svaka boja dobra za svaku osobu. Neko je više yang, znači aktivniji ili čak i hiperaktivan, neko je više yin, koji je suviše miran, osoba koja je suviše mirna, zahteva enterijeru da ima jednu jaču boju, jači deko element, drečavije, znači ne pastelne boje. Znači, ali da imamo te fokus tačke. Da, prošla sam ja, pa jedno 3-4 godine u kontinuitetu i tu astrologiju. Prvobitno sam učila u Grčkoj kada smo živjeli u Patri. Od jedne žene koja je vrhunski stručnjak i čak i tad su mi se mnoge stvari desile. Je li ona bila uključena u saradnju sa nekom grupacijom metafizičara i tad sam prvu moju pravu knjigu od Richarda Wilhelma, Yi Jinga, znači knjigu proročanstva, dobila od njih na poklon. I tada mi je rečeno, još nisi spremna za rad sa knjigom. Ništa meni tad baš toliko nije bilo jasno šta oni meni pričaju. Znači, sa njom sam radila astrologiju i učila intenzivno, a onda kad sam došla u Srbiju, završila sam kod Peđe Petkovića, koji je bio kod mene, naravno, predavač za astrologiju i vodio je školu astrologije, koji je vrhunski astrolog. I naravno, kod Jovane Ručić-Gajić sam završila astromedicinu. Znači, šta sam ja uradila? Ja sam samo iz delova astrologije opet svoj sistem napravila, ukapirala gde, šta mi, kako prikazuje, čak ukapirala u astrološkoj karti šta Feng Shui uređenje osobi može da donese i da li uopšte treba da radi to. Ali najviše što me zanimalo, opet aspekt zdravlja, samog stanja organizma, sklonosti ka nekim bolestima itd., da isto to povežem sa prostorom.
A da li tu važnije uslovno numerologije ili astrologije? Sve ili zajedno. Sve zajedno. Mora sve zajedno. Jednostavno iz više stvari, iz više tih naučnih oblasti dolazimo do jednog skopa kompletne dijagnostike i tog nečega iza čega stvarno, ajde kažem, mogu da stojim na terenu i ono što ubacim u projekat kada ga predajem. A da li tu postoji neka vrsta polariteta u smislu uređenja prostora da je sad nešto važnije za muškarce, a nešto za žene? Ne. Nego imamo drugu stvar. Neki od prostora imaju više muške energije, dok drugi prostor imaju više ženske energije. Znači, kada se pređe prag, tamo gde vlada ženska energija unutar prostora, e, to je ta stručnost, taj muškarac je slab. Pa makar bio direktor najveće kompanije. A onda, treba ja da učinim da izbalansiram da se žena malo smanji u toj ženskoj energiji, a da se muška energija tog prostora pojača, jer ako imaju muškog naslednika, to će na njega da se takođe odrazi. A kako ti osjetiš tu energiju? Ne, ne osjetim, ja to znam. Ja znači. Vidim nacrt, ja i moji učenike to učim, ali niko od njih ne sme da oda na koji način to zna. I ti su nam ugovori kada upisuju u školu rigorozni, da ne sme. Jer kad god, tek tako mi odajemo tajne koje smo stekli, Bog da nekom neki put u životu. I ja sam naučena da treba da činim, da treba da pomažem i da pravim čuda na terenu, ali da ne smem svoje znanje tako da dam. Jer su mi davno rekli ti stari kineski, što kažem, stručnjaci, mudri ljudi u godinama, sem predsjednika tog nemačkog instituta gde sam završila. Ako budeš tako radila i budeš tako pričala, ti ćeš početi da gubiš svoje znanje i svoju moć. Ali to opet ne znači da je ženska energija prisutnija, na primjer, u kuhinji, gdje bi trebalo prirodno žena da se nalazi, a muška, na primjer, u ravnoj sobi, nego prosto tu postoje neki suptilni mehanizmi koje ti naravno... Nećemo napraviti na terenu da krene muž da kuva, ne. Da. Ne, volim one stare, ja sam baš nešto razmišljala o tome. Ne, stare, da. Može da posjeduje neki restoran. Da, to je okej. Okay. Dodatno delo. Gde se kuva? Ja koliko sam ispratila neke od tvojih intervjua, bilo bi zanimljivo da si jedno pomenula da je nešto najbolje što bi neko mogao u svom domu da uradi je da drži upaljeno kandilo. Dakle, vrlo interesantno, pošto je Feng Shui, dakle, možemo li da kažemo tradicionalna istočnjačka veština koja je, dakle, potekla iz Kine. I s druge strane, mi koji živimo na ovim prostorima, koji smo najčešće odgajani i vaspitavani u duhu hrišćanstva, pravoslavlja, da li se te dve stvari kose? Da li sveštenici, na primer, imaju protiv toga? Da li mogu negde da se pronađu zajedničke dodirne tačke? Meni je to vrlo interesantno, s obzirom na to da sam stekla utisak da si ti neko ko dosta polaže na taj duhovni deo života. Bilo mi je teško kad sam došla iz inostranstva, jer prvih, pa ne znam koliko godina sam morala to da krijem. Jer ja uopšte nisam znala kako ja smem da dam to u etar i da ja pričam o tome koliko sam ja prevashodno i prvobitno pobožna. I koliko je meni trebalo vremena da ja objasnim baš to. Kada su ti prvih par godina krenuli moji intervju i objave, svi su onako komentarisali, ono, dole kad može da se ostavi komentar i tako dalje, šta to, kada nije to u redu, to se kosi i tako dalje. Ne kosi se. Ja mnoge ljude, što se tiče pravoslavlja na visokim funkcijama, poznajem. I dobri smo prijatelji i privatno se i dugo znamo. I često pričamo o svemu tome. Oni se izuzetno razumeju. Oni znaju šta je energija. Oni znaju šta je usklađenost. Oni izuzetno dobro znaju šta je Feng Shui. Zato što to ima kineski naziv i što ja smatram ovo izuzetno metafizičkom naukom. To je taj moj deo. Njihov deo, ja sam i dugo godina dobijam taj tamjan koji ja koristim na terenu za moju upotrebu kada radim space clearing u tuđim domovima. Ja dobijam na kilograme sa njihovim blagoslovom. Ne može da postoji moj dobar rad bez moje pobožnosti, bez mog čistog srca i mojih iskrenih namera. I ja mislim da ja ovakva dela koja ostavljam, što kažem,
silne bebe, izlečena hronična obolenja, vraćanje na noge mnogih velikih kompanija. Ja to ne bih mogla bez te moje pobožnosti. Znaju već mnogi da ja kod vladike Pahomija obnavljam, to jest obnovila sam treći manastir, sad čekam fakturu za komplet oslikavanje unutrašnjosti crkve Svetog Nikole. Sa zadovoljstvom ću sve to da doniram i da platim. To su strašne stvari za sve moje buduće generacije. To su njihovi sretni putevi, to su njima blagoslovi, to su njima dobra dela. I zadovoljstvo mi je zato što za klijente kojima se naplaćuju usluge Feng Shui instituta, deo njihovog novca od svakog klijenta ulazi u Božju kuću. Na način utkanosti u strukturu tih zidova. A to klijenti moji ne znaju. Kada čuju u nekom intervju, tada saznaju. Čak silne radionice besplatne koje radim i koje organizujem, kad god je veliki problem, uvek zovem igumaniju i dogovaramo se pod imenom, prezimenom molitve i ja šaljem za to novac, jer želim da tim ljudima stvarno sreću donese. Bez obzira što to nisu klijenti Feng Shui instituta, nego je neko ko je došao ko zna iz koje države Evrope ili ko zna iz kog grada, svako ima svoje tegobe, treba pomoći. Svaki manastir, sam rekla, jednog dana ću da napravim, imam istraživanja, par manastira sam radila ja istraživanja. I pozicije svakog manastira, blizina vode, blizina planine, sve je isto kao Feng Shui. Interesantno, vrlo, ne znam da li si o tome do sada pričala. Kada spominjemo space clearing, dakle, tu postoji određeni mehanizam funkcionisanja u Feng Shui-u, provera nacrta, uređivanje po planovima, postavljanje lekova, eto, čak si mene uspela delimično da edukuješ, ali obećavam, popravit ću se. A space clearing se radi koliko puta godišnje? Da li postoji, da li se to menja kao što se menja godišnja doba? Da li se menja odnos koji bi trebalo da imamo prema Feng Shui-u? Da li bi to trebalo da sve na vreme prilagođavamo određenim okolnostima? Kako to tačno funkcioniš? Ja sam taj sklop rada gde postoji predpriprema prostora u dve stavke. Jedno je radiestezijski pregled, kompletan. Drugo je space clearing. Prva zasnovala i napravila i pre osnivanja centra za obrazovanje. Zato što onaj dugogodišnji rad koji sam spomenula na početku ove emisije, mene je doveo do toga. Jer meni je bilo nelogično da ja u alternativnoj medicini, kada pogledamo pacijenta, kada ustanovimo sve, prvo što treba da radimo, radimo sistem detoksikacije. Zatim zdrave ishrane, pa tek onda neki od sistema lečenja, akupunktura, akupresura, refleksologija, pa čak i meditacije i tako dalje. Meni je bilo nelogično da ja uradim projekat jedne nekretnine i da ne uradim detoksikaciju tog prostora. Tačnije, da ne uradim space clearing. Da bih ja to radila, ja sam prošla silne edukacije kod jedne od najboljih u svetu, Denise Lin, Indijanke iz plemena Čirok Indijanaca, kako je to sve nestvarno i tako su putevi, da, to je u stvari. I uopšte za ljude kada slušaju malo im je to, kako sad, sad pravoslavna vera, jedna pobožnost, pa sad Indijanci, Čiroki, ali to je sve jedno te isto. Upravo to, mi smo svi u istom univerzumu, pod istom kapom, tako je. Šta sam učila od nje? Učila sam tačno koje biljke koristim, na koji način to radim. Prolazili smo silne meditacije, obuke, vežbe, na kraju sam asistirala u svemu mogućem. A samo rad sa tim tibetanskim zvonom. Znači, ne može osoba da ga kupi i da uzme i da radi sa njim u prostoru. I ljudi se ljute na mene. Velika je odgovornost ako mi krenemo da radimo na energetskom stanju nekretnine. Šta je to u fizici? Energija i aura zida jesu atomi, molekuli u strukturi. Sve oko nas što se nalazi, sve sastoji se od atoma i molekula. Jel zato koristiš parfem molekul? Tako je najbolji. Hvala se našao. Najbolji parfem, bravo. Da. Radimo znači na njihovom kretanju. Kada se prostor dugo ne koristi ili kada
ljudi u istom prostoru žive, ne menjaju interijer, rade na istom radnom mestu, imaju isto dugogodišnje nezadovoljstvo, ti atomi, molekuli u strukturi zidova se grupišu. Prestaju maltene da se kreću. Zvukom pokrećemo njih, razbijamo auru zida da bi otvorili energetski prostor, da uđe tamjan u strukturu svega toga, da očisti sve negativnosti i određene biljke koje koristimo. Pretpostavljam da u skladu sa tim predlažeš da svaki dom bi trebalo i mora da bude osvešten, je li tako? Obavezno. Ukoliko se radi o pripadnicima hrišćanske veroispovesti. A ja uvek kažem i kada ne verujete, ja uvek i moje učenike, znači imamo sistem edukacije koji prvo podrazumeva rad na njima i njihovom organizmu i njihovom domu. Ako se oni sami ne uvere na sebi kako ovo funkcioniše, znači počeš ti od prvog nivoa, modul 1, uzalud mi dolaze na edukaciju. Znači, po tom pitanju sam rigorozna. Koliko rade praksu, koliko rade domaće zadatke i ljute se i bune se. Moraju da rade vežbe Qigonga, moraju da promene ishranu, moraju da krenu na liturgiju bar jednom u mesec, dva, tri. Ja kažem, ne interesuje me. Na liturgiji se stiče najbolja zaštita aure. Sa liturgije se ne ide na pijacu, ide se u svoj dom. Da se blagoslov donese svoje deci i da se unese u prostor. Koliko interesantnijih podataka koje uopšte do sada, iskreno ti kažem, nisam na taj način posmatrala. Da li ti se žene više obraćaju sa problemima ljubavnim, a muškarci sa egzistencijalno-finansijski? Imali smo u prošloj emisiji slične pitanje. Slične, jel da? I kako se to rešava? Baš sam objasnila ljubav. Prioritet je ljubav. Znači... Kad ima ljubavi, ima svega, jel da? Prioritet je ljubav. Uzalud milioni, ako je srce prazno. Da li tu postoji neka posebno uočena problematika? U smislu, meni si rekla, šta prvo vidiš kada otvoriš vrata od svog stana? Ja sam rekla prozor, onda si ti na to dala automatsku diagnostiku. Pa šta se onda čudiš? Sve što uđe, to automatski izađe, jel tako? U prostoru je veoma bitno taj ulazni deo, znači to koliko su nam mogućnosti. Ako je tu neki orman, ogledalo, čiviluk, zid, ljudi su blokirani. Blokiranje u svemu, pa i u tom aspektu. A druga stvar je sam centar prostora. Centar svake nekretnine predstavlja srce prostora. Nekoga ima, nekoga nema. Onaj koga ima, možda ga ima da je veoma loš. Ako je to kupatilo, stepenice, ostava bez prozora, ako je gostinski toalet, to srce je razvoreno. Negde sam pročitala da, recimo, neke životinje u prostoru mogu da osete žarišta negativne energije kao što su mačke. Da li je to zaista istina? I šta sa kućnim ljubimcima u prostorima? Da li se mačke stvarno lociraju tamo gde je negativna energija, a psi tamo gde je pozitivna energija? Da li da ih pratimo u tome svemu? To je od pamtiveka bilo. Znači, mi smo samo tu da prenosimo ta stara znanja na pravi način. Da. Znači, pas će uvek da spava na pozitivnom mestu. Mačka uvek na negativno. Izuzetno je dobro imati psa u velikim nekretninama gde živi mali broj ukućana. Kako bi ostale prostorije bile otvorene, pa ponekad taj pas da protrči, da prođe, da napravi, što kaže, neki energetski tok. A mačko? Možda nisam ljubimac. Volim vizualno onako lepe mace i to, ali mislim da ljudi trebaju da vode račun. Izuzetno. Pogotovo ako neko od tih ljubimaca voli da spava u krevetu ili u spavaćoj sobi, da bude blizu, ja to uvijek kažem, ne, nemojte, molim vas. Šta su, jer koliko sam shvatila, otprilike nam se bliži vreme kraju, šta su neki najpraktičniji mogući savjeti koje bi mogla da daš onima koji nisu do sada dolazili u dodir sa Feng Shui-em na dijagnostički način? Da li je Feng Shui, analitika i dijagnostika mnogo skupa? Šta za one koji nemaju mogućnost da to priušte? I prosto, u kojoj meri se život popravlja nakon toga što popravimo svoju energetsku strukturu? I sad 59 pitanja u jednom, ali shvatit ćeš i šta je... Da li bi ti u stvari mogla da kažeš da to što radiš jeste neka vrsta alhemije, metafizika svakako jeste i možda još ne sasvim jasna svima, ali onima koji se upute i koji uđu u to, apsolutno kroz način života
postaje vidljivo, jer kao što rekoh, u mom ličnom okruženju imam mnogo ljudi koji su ti se obratili i kojima je život zaista nakon toga u svim aspektima krenuo uzlaznom putanjom, čak i primjera gde te nisu poslušali pa se desilo i ono što si rekla da će se dogoditi i negde, moram da ti priznam, ljudi malo imaju i strahopoštovanje prema tebi, čak kažu, ja ne znam, ali ona kao da je vidovita. Pa uvijek gledam nekako da upakujem i da se ne vide te sve neke moći koje sam ja vjerovatno stekla dugogodišnjim radom. Ali i čak i ne znam ko su svi ti ljudi koje ti znaš, o tome nismo ni pričale. Ja ne pričam o mojim klijentima. Imamo ali oni pričaju o tebi, da. Ljudi me nekako kriju i nekako me čuvaju kao da ne žele da kažu nekome drugom da, kao da, boje se, kao da će da izgube tu neku sreću. Ili to nešto što im je u ključnim momentima života gde sam se ja pojavila. Što se svakako neće desiti i u redu je da evo apelujemo da preporuče, jer ako se njima popravi život... Mi je najviše žao, na primjer, zbog tih trudnoća ili zbog nekih kroničnih obolenja gde ne mogu ja sad da sedim ispred kamere i da kažem, znate kako, vodite računa, radijestetski pregled, da ne spavate na mestu negativnog štetnog zračenja, ako vidite da se mnogo znojite, a da niste, ne znam, u nekom srednjem godišnjem dobu, znači da ste verovatno u nekom zračenju, nemojte da imate utičnice u blizini glave, nemojte bebu da kreveta zemi stavljate pored utičnice, pored zida sa kupatilom, sa kuhinjom. Ja bi to mogla onda 5 dana u kontinuitetu da pričam u kameru te normalne stvari. Ali ono sa početka dela pitanja, zato i radim mnogo besplatnih radionica. Znači, sad je početak septembra, u oktobru je sajam knjiga, prošle godine nismo imali, jer nismo mogli da stignemo, bio je veliki događaj ispred Ušća. Ove godine na sajmu knjiga imat ćemo veliku besplatnu radionicu gdje ljudi mogu da dođu, ali moraju da se prijave, naravno, mojim asistentkinjama, da donesu nacrt, dobiju osnovne, znači dobiju dijagnostiku, dobiju osnovne korektivne mere. Mi je žao što na tim radionicama ja ponaosob ne mogu da izdvojim više od 10 do 15 minuta, jer hoću veliki broj ljudi da učinim i da pomogne. Šta mi je drago? Sljedeća besplatna radionica, znači pričamo o ljudima koji nisu mogućnosti da plate projekat ili još uvijek ne shvataju šta znači taj projekat. Šta mi je drago, kada oni na sljedeću besplatnu radionicu prijave se, dođu i kažu ovako, Sandra, samo smo došli da vam kažem da se desilo to. Žene se preporode, drugačije izgledaju, podmlade se, osveže se i kao što je naša zajednička prijateljica rekla, progledaju. Bukvalno onako u životu progledaju, meni je srce puno. I onda donose i poklone i onako baš su, ja sve te ljude obožavam, ili istinski pomogne, istinski.
I moram da ti kažem da dosta intelektualaca i veoma uspešnih biznismena vrlo otvoreno govori o tome da tebi duguje prosperitet u životu i neki od njih se čak i konsultuju za svaki detalj u vezi sa svojim poslovnim napretkom. A to naši gledalci ne znaju to. To će biti u toj nekoj knjizi kad budemo imali jednu senest, nešto dojda. Da, pa između ostalog i oni koji ja lično poznajem, da. Oni koji ne mogu da stignu na radionicu, koji nisu, na primjer, iz Srbije, svakako mogu da poruče neku od tvojih knjiga, a ima ih i hahaj. Dakle, ali sad za ovaj sajam knjiga neću da otkrijem ime druge, ali hoću ime prve koja je sad u pripremi. Znači u pripremi, u smislu pripremi pred štampu, sve je gotovo drugo. Feng Shui tajne za srećan dom. Divno, dakle imamo da i za poslovne prostore, i za uređenje prostora, i pročišćenje, i za ljubav, i za poslovanje, i to je kao kruna svega. Za decu, dakle. Kako mogu putem sajta da poruču oni koji nisu u Beogradu, je li tako? Ima poseban sajt, na primjer, samo za shop. Imamo 6 sajtova. Jedan je za događaje, jedan je za institut, jedan je za tekstove, za časopis, jedan je za shop. Kome kad šta u životu treba i šta poželi, otvorimo se put. Upravo tako, dakle, učitelj se pojavi onda kada je učenik za njega spreman. Mnogo ti hvala, ja ne znam da li smo... Hvala puno. Da li smo sa vremenom okej. Ja svaki put kada se sretnem sa tobom imam utisak da si me napunila nekom energijom od glave do pete i da to sve vrca sa strane. I to je stvarno jedinstven neki osjećaj, metafizički upravo takav. Ne znam kako on nastaje. Oni me upoznaju prvi put pa krenu da plaču. Pa kažu, pa šta je ovo što se dešava? Rekla, ništa. Ništa, ne su normalne reakcije. Da, ali to je zaista tako. Verujem da ljudi na različite načine, možda se neki čak i pribojavaju, možda su neki preplavljeni emocijama. Ja ti se zahvaljujem na svakom trenutku pozitivnom koji sam provela sa tobom, jer... Nekad imam samo potrebu da ti što ti često i uradim, pošaljem poruku i kažem samo da ti mahnem jer pomislim na tebe i na sve ono lepo koliko činiš za druge ljude. I hvala ti na tome, verujem da ostavljaš baš upečatljiv i dubok trag i što kroz knjige, što kroz besplatne radionice, što kroz projekte koje radiš, što kroz edukacije, dakle... Na jako si ozbiljnom i velikom putu i želim da ti život donese sve ono što je za tvoje najviše dobro, a što će tebi odgovarati. Hvala puno. Hvala puno. Divna si bila. Hvala. Takođe. Sjajne, otkriću ti